Čuješ? Žuka. Čuješ ba to mogu? Ajde, ko nije išao nek ide tamo. Koliko ima municije? Može jedan metr. Pa za 5 metaka da. No, oko ruksaka. Imam ja taj od izbaciti pored puta, od to. Trebali ste za na pola koji, da? Da, znaš, sam da vidi euro nešto. Znaš šta je promaljac? Ovih strana. Pa, šta imaš reći? Što ovo bot igra pod nogom. Neka valja vas pohvat. Ja da ih ovdje. Ajde, pa vidimo se. Dobro, vidimo se. Reći će po novi da sam svuda ja na pomoć. Ima i njih, ba. Ja živim, zato ona dupa je sigurno ona jaka, ja i znam, ona je bilo dobro. Htio stižet dole, uzmam se ovdje, da ovo uradim i posao. Da će biti ja i da odgleda na ovo područje. Recimo što udali sam na ono, evo tu ću voditi konja, možeš. Idem ja dole konja, ali dojte gdje na auto. Ti možete doći čisto. Pozdrav za sve trebnije, svi su dobro, živi, zdravi, ovdje smo ovdje. Siti. Javio se na mojim dođite. Siti si. Rekao sam, Petrović iskušan. Dobro, škjera, pušta. Aj si stičao pred nama da nije Ja zbog ću. Ima li kod nas idola? Hoće se? Ima li kod nas idola? Rečnik, ovo. Ma ovo da došlo, evo. Ti si uče na ovaj izbor. Pa ne znam, vidim, to je svaki zna svoju polu.